Pozdrav dragi ljudi, kao što možete vidjeti, dve tastature u jednoj recenziji, eno ga tamo i Dule iza, možemo da ga skoupujemo really quick, kao haha, kapirat, ok. Premium segment, Scope i Scope RX. Hajde da imamo sve nakon introa. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Primjera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 10 OEM ključ, koji posle možete upgradeovati na Windows 11. Sa X kodom kompletan Office 2019 Pro Plus paket kupit ćete po ceni od svega $46. Također tu i ponuda Deus kod CDE, dobijete 10% popusta na miševe, tastature, pa čak i headsetove. Imamo Scope RX i imamo Scope. Ovo je druga verzija Scope-a i donosi dosta prednosti, kao što su lubovani svičevi, kao što su PBT double shot keycap-ovi i ostalo, ali to sve kada polako otkutijamo. Asus uvek daje neko premium iskustvo u otvaranju kutija. Ovdje vidimo ovaj fin materijal koji štiti samu tastaturu. I naravno, ono što svi čekamo, sama tastatura. I od propratnog paketa imamo wrist rest, naravno uputstvo sa nekim stikerima koji nisu došli u paketu. Kabel, ovo je USB A na USB C, što je jako lepo vidjeti. Ovo je, pretpostavljam, nekih 2 metara, možda malo više. Kabel je prilično kvalitetan. Ovo nije bužiran kabel, ali je dosta kvalitetna guma, tako da nećete uopšte imati problema s njim. Rezervni space, ili nije rezervni space, možda je neki drugačiji space, to ćemo morati da vidimo. Mislim da sasvim ima logike da prvo krenemo od, da se izrazim tako, obične tastature, pa onda da krenemo na ovaj RX. Šta je bitno razumeti, jeste glavnu razliku između ove dve tastature. Imamo NX varijantu i imamo RX varijantu. NX je Asusov taster, to jest modifikovana verzija MX switcheva, dok RX tasteri su veoma drugačiji, doćemo kasnije do njih. Već vidim da je kvalitet izvanredan. Nazad imamo plastiku, ali tvrdu plastiku. Gore imamo metal, ovo je neki aluminijum. Imamo nogare koje su podesiva, sad ćemo da imamo, u 3 stepena. Ne, nisam trebao ovo da vam uništi moj moment već, ali morao sam ja da osjetim. Imamo taster ovdje, multifunkcionalan je. Ovdje imamo scroll wheel, verovatno može isto da se podesi preko softvera. Ovdje imamo indikaciju same tastature, to je šta je popaljeno, šta nije, zvuk, da li upaljen, backlight, makro. Wrist rest je od plastike. Preporuka, volio bih da vidim neku eko kožu ili alkantaru ili velur, tako neki materijal koji je premium segmenta. Slobodno pokušajte to da prodajte kao side proizvod, verujem da bi se prodavalo, ja bi prvi kupio. Magnet nije, pretpostavljam, nadam se u stvari da se prepravim, jeste. I to je super, s obzirom kada šeta tastatura, čak i ovo malo šeta, što je strava. Pregršt samih modova, to sve kao i Asus radi savršeno, ali moramo samo vidjeti šta je zapravo izmenjeno od prošle generacije. Ghost Switch nije sam po sebi, da kažemo, na prošlim tastaturama je bio gore, umjesto F12, skroz su uklonili F12, to je možda se poziva preko FN-a, ali sad je obrnuto, što se meni više sviđa zapravo, da imam F12, F10, a da preko FN-a pozivam ove tastere koje ređe koristim. Nema šta tu, tu sad samo da čujemo tastaturu i da, ono, finalno da je probamo. Ovo su, koliko ja osjetim, linearni switchevi i mogu da kažem, jako su glatki, osjeti se da su prilubovani. Mogu da kažem da je Space mene oduševio. Ivica Space-a obično kada pritiskate ivicu, on ceo ide levo desno i trokira, ali ovdje je savršenstvo. Znači, pokušavam bukvalno da ga mrdnem, neće, što je izvanredno, za MX tastaturu posebno. MX je standard koji u suštini ima u sredini jedan krstić i taj keycap zapravo naleže na taj krstić u sredini i onda nemamo podršku sa desne, leve i gornje i donje strane. Ništa da ne tupi mnogo, priključit ću tastaturu pa ćemo vidjeti šta se ovdje događa. Idemo na moment istine. Ma da, sve da šljašti, sve da blješti, može. Sviđa mi se. Da, automatski ovo je volume knob. To
apsolutno ne mogu bez toga. Ja imam tastaturu sada, onu Akirisovu, ako niste pogledali recenziju, pogledajte u deskripciji. I ona nema volume knob, a imao sam na svojoj staroj tastaturi i jedva sam se odvikao. Ovo je nešto što preporučujem svakome. Šta sam primetio toko korišćenja tastature, nisam navik uopšte na ovakav tip tastature. Šta mogu da kažem jeste da nivelacija između redova, obično tastatura, svaka tastatura, kreće od gore na dole, mali stupanj na svakom redu tastera, kao što možete videti i ovde, nije veliko, ali baš to meni i donekle smeta, mogu da kažem. Nisam video toliki mali razmak između redova da je toliko mala visina, sem na zapravo onim thin and light tastaturama. Što se tiče razmaka tastera, što se tiče osjećaja, linearni tasteri su savršeni, prijaju mi, mogu reći možda čak i više nego taktilni. Stvarno je lepo, lepo kucati na ovoj tastaturi, za gaming ne znam. Ako je za kucanje savršeno, mogu da zamislim tek za gaming, jer se ne koriste toliko različiti tasteri koliko u gamingu vam je bitno zapravo da samo što brže i efektivnije i preciznije pritisnete sam taster, što linearno iskustvo daje. Ovo su refined linear switchovi. Verovatno neka njihova tehnologija gde su ublažili travel, ali jako je slično crvenim switchovima. Daj da probamo i ove makro tastere, znači da, FN. Prosto jednostavno, kao na svakoj tastaturi, sve komande koje su u tasterima se pozivaju preko FN dugmeta. Imamo mute, imamo volume down, volume up, mikrofon da mutiramo, što je zapravo savršeno. Stigli smo i do onoga gde kontrolišemo našu tastaturu, to jest sam softver. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. Dok se skida update za Armory Crate, ja ću da vidim ovaj Space. Drugačije, perforiranje, ima rog znak i ima, ne znam da, to ćemo vidjeti na svetlu, to je malo iznenađenje. Moramo da izvučemo ovaj space, najbolje ćemo to da uradimo ovako. Ok, nemamo uopšte oprugu, što mi se sviđa, lakše se zameni space. Namontirali smo space i meni prvo bilo čudno zašto je ovoliki razmak između Space-a i ostalih tastera, ali tako je namerno napravljeno da imate veći Space i onda ga lakše možete naći u pucačinama ili bilo kojoj igrici. Ovo je onome što sam pričao, imamo ovaj rog znak koji se vidi lepo pod svetlom. Jedino šta može predstavljati možda problem jeste u kucanju, pošto je veći sam Space, vi ste navikli kada idete prstima prema Space-u da idete na dole i onda imate ovde, možda se udari ovo. Ova ivica. Ali to mora kroz dane i dane i iskustvo morate zapravo dobiti osjećaj za to ivicom i verujem da neće predstavljati problem. I sada zapravo dobijemo Strix Scope 2 u meniju. Ok, ovde imamo kao što Asus uvek ima milijarde stvari za RGB. Hot Color Cycle, Rainbow, Starry Night, Strobing, Breeding, Static, Adaptive Color. Šta je Adaptive Color? Vratno na ekranu, jeste. Sama regija ekrana, podesite vi gde želite da detektuje i to je to. Muzika Starry Night i boja će biti ljubičanstvena. Ovo izgleda brutalno. Imamo makro profile, znam da možemo da ih snimamo on the fly, to jest iz leta. FN plus Alt i evo dobijamo makro mod. Ovde sada svetli, verovatno nam govori da radimo ono što treba. Dragan je car, FN Alt i verovatno sada treba da ga upišemo negde, a ja ću probati da ga upišem, ajde, na zvezdicu. Da, upisao ga je tu, ja sad kad otvorim notepad i kliknem zvezdicu, evo ga, Dragan je car. Snimanje makroa je poprilično jednostavno i tu ne možete pogrešiti. Možete i samog programa to uraditi ako želite nešto naprednije ili da smanjite odziv, povećate, stavite pauzu, bilo šta. Tu je program za te napredne stvari. Ako treba vam ovako nešto na brzaka, FN Alt, ćao. Ok, Windows Lock, to je tokom gaminga je zapravo jedna jako bitna opcija. Koliko puta sam alt tabovao i udario Windows tokom
gejma DayZ-a, Rasta i ostalo, svi će znati ako igraju tu igricu koliko je bitno da ste u momentu i onda Windows dugme ća. I evo dobijamo sam multi-wheel, ima cela stvar oko njega, može keyboard brightness adjustment, znači ako sad idemo ovako, ovo bi trebalo da smanji keyboard, ne i dalje za zvuk, treba verovatno da... Aha! Ovo je jedna od pametnijih stvari koje sam video skoro. Imamo ovaj volume knob, trebalo mi je sekunda da provalim. Po softveru sam provalio, inače u životu ne bi skapirao. Kao što možete vidjeti u softveru, imamo system volume, media track, keyboards, brightness adjustment i customize. Kada pritisnemo ovo programirano dugme, zapravo nije programirano, nego šeta između vaših programirnih stvari. Znači, sada podešavam, kao što možete vidjeti, samo zvuk laptopa, kliknem, onda menjam pesmu i stopiram i nastavljam. Onda keyboards brightness adjustment, gde smanjujem, gasim, palim i ostalo. I onda imamo customize. I ovde imamo zapravo sada 4 moda sa ovom volom novom šta mi možemo da radimo i plus ima klik, tako da ovo je savršeno. Možete da ugasite Alt Tab kao što sam rekao i Windows Lock, možete Alt F4 da ugasite takođe i plus naravno svaki taster je programibilan, što je savršeno opet. Znači šta god vama treba, može da bude makro, može da bude miš, može da otvori shortcut, da stavi nešto, da lansira Armored Crate, da menja multimediju, otvori sajt. Sada se bacamo na RX model. Nadam se da je iskustvo identično. I koliko vidim, propratni paket je identičan. Tako da, da ne bismo otvarali ovaj propratni paket, mi ćemo lepo biti pametni i ukršćemo od ovog. Moramo da vidimo kako se ona čuje, to jest osjećaj bi trebalo biti isti. Koliko vidim, visina tastera je identična kao za ovaj prošli model. Da li preferiram NX ili RX, to dok ne kucam neću zapravo još da odgovorim na takvo pitanje, ali za sada preferiram ovu tastaturu. Ova tehnologija je drugačija od MX tehnologije, sad ću da vam i pokažem. Malo je drugačija od Logitechove tehnologije, isto je kocka, to jest kvadrat je u pitanju i unutra je rupa, LED dioda se nalazi u sredini gde dobijemo najbolji rasip svetlosti kroz taster i imamo 4 tačke ležišta samog keycapa, što omogućava ako su dobro napravljene ove nožice, ali s obzirom da je double shot PBT, kontam da je jako izdrživo. Pošto imamo 4 tačke oslonca, prvo wobble i nema, jer nije u sredini pa nema gde šta da ga drži, a drugo, što dobijamo mnogo izdržljiviji keycap. Možemo da ga skidamo, možemo da ga stavljamo i mnogo su manje šanse da će nešto pući. Evo ja da se priključim, pošto sad već godinama, mislim ok, 2 godine pa zato mu kažem godinama, koristim RX tastere. Ja mislim da je to najbolji fabrički taster koji je neka kompanija ikada napravila. Sve što je Gaga rekao, jeste suština, nepostojeći wobble i primetit ćeš da kad budeš kucao, ako si navikao da bilo kakav wobble imaš, biće ti osjećaj kao da si pre nego što si kliknuo se odvira u taster. Što kaže Dule, ajde da vidimo šta ona može. Mnogo mi se više sviđa, bio sam mnogo brži na tastaturi, responzivna je automatski, Dule što kaže, stvarno automatski taster pre nego što sam pritisnuo, ne moram da brinem da stisnem taster do kraja. Iskustvo sa ovom tastaturom je glatko i bez kašnjenja, što bi Englezi rekli seamless iskustvo, totalno uživanje u kucanju. Ovo je za kucanje rođena tastatura. RX tasteri stvarno mi se sviđaju. Do sada imao sam jedan put, dva put da ukradem Dulu tastaturu da iskucam nešto na njoj, ali nisam se lepo upoznao toliko jer je sve bilo na brzaka i nisam razmišljao o tome. Definitivno mi se sviđa RX. Što se tiče samog tastera, to jest dubine, možda mi je malo preduboko, ali to može da se koriguje samom navikom, s obzirom da taster jako brzo reaguje na početku. Kad mora da prelomim, prelomio bi pre RX. Kontam da bi i Asus prelomio za RX, jer tehnologija je stvarno bolesna.
ne vidim razlog zašto bi iko koristio MX nakon ovakve tastature. I mogu slobodno da kažem da je ovo best buy tastatura u ovoj klasi. Ne apsolutni best buy, zato što nisam testirao tastature u ovom segmentu toliko koliko sam imao prilike da se sretnem više samo sa Asusovim modelima. Tako da naravno postoji konkurencija, ne skrivamo, jednostavno ne želim da kažem ono što ne znam. Ali best buy u klasi mogu slobodno da dam. Takođe i ova tastatura dobija Advanced Design priznanje zbog svega ono što sam naveo što je plus. Ja sam oduševljen sa obe tastature, ali kada bih morao da biram favorita, morao bih da izaberem ovu tastaturu. Što se mene tiče, vi probajte obe, pa pišite u komentarima koja vam se više sviđa. Sekiraši, moje ime je Gaga, a mi se vidimo u nekoj sledećoj klipu, recenziji ili ma što god to bilo. Ćao! Vrhunske ROG periferije i mrežnu opremu možete pronaći u Gigatronu.